Dogovarajući se sa našim skromnim domaćinom Rankom Radmanom iz Čelareva, nismo mogli ni naslutiti kakve lepote krije njegov salaš. Pre nego što smo stigli, rekao je da ima nešto konja, ovaca, svinja, a zatekli smo pravu malu oazu životinja. Od lovačkih pasa pa do pernate živine, svih fela. I sve trči slobodno po dvorištu. Imamo konja lipicanere, držim. Imamo nešto ovaca, imao sam mnogo više, prodao sam pre neki mjesec dana neki 40 ovaca Wittenberg rase, sad imam Romanovske, sam uzeo 20 komada, tu sam sebe našao, nekako mi je to naspram mog vremena i svega nekako najidealnija za moje te uslove. Imam nešto svinja, držimo za sebe, ono što bi rekli za svinjokolju, za bijačku, što bi neko rekao. Ima dosta živine domaće, ima ćurke domaće, guske, morke. Čelarevo je selo, normalno da to ide. Uz babu i dedu sam sve to i zavoleo i to je odrasto sa dedom. Deda je držao konje i tako da je to sve išlo. Šta god mi se svidelo, baba i deda donesi, mi ćemo to sve. I zečevi i sve to kako ide. Gugutke, golubove, kod kuće imamo i golubove, ovdje nisam donao zbog grabljivica i toga. Inače, Ćale ima toga baš dosta, ima oko 300-400 golubova, tako da je to. Romanovske ovce su, kaže Ranko, najizdašnije, ne traže puno ulaganja, ni prisutnost gazde. Dobre su majke, a daju meso vrhunskog kvaliteta. Ovca kao ovca, bitno da nema promaje, da je to natkriveno, da ne kisnu i to onda bude sve super što se tiče toga, normalno da bude neka prosječna ishrana. Ovčarstvo inače se ne zasniva na koncentratu i na tome, mislim možemo i da pričamo što ćemo, onda tu nema matematike, ali su mnogo, mnogo zahtevnije, više daju sa malo možda kvalitetnije hrane, ali mnogo manje hrane. Imaju trojke, imaju što recimo kod Wittenberga slabo sam imao, lošije majke, sve to nešto uticalo, ovo su ekstra majke, dobro odhranjuju, malo je prira slabiji, ali kad se pogleda sve, suma sumarum, mnogo, mnogo bolje i kvalitetnije. Malo je specifično u odnosu na drugu jagnjetinu, sočna je kad se jede jagnjetina i to i ne osjeti se. Malo su možda ovnovi za nijansu, možda se malo osjete, nije baš to tako, ali ja kažem ono što jeste iskreno, ali je jagnjetina perfekt. Ja sam recimo prodavao jaganjce, kogod je probao prošle godine, ovo neće više belo jagnje ni da uzmu, što bi rekli opet žargonski, Wittenberg je Lille de France, znači samo mi traže to. U selu je poznat kao neko ko uživa sa životinjama, ali i one s njim. Nikad nisam zaradio na tome ništa. Takav sam sam i ja sam dobio i onda to je to. Imam dovoljno zemlje koliko meni potrebno za te moje potrebe, ne proširujem, nemam ni vremena za više nego eto da bi izdržavao ovo što imam trenutno, znači to par konja i ovce i to. Bilo je dosta ovaca, onda sam morao i više toga da idem, da uzimam zemlje u arendu i to, međutim, nemam potrebe za tim i ovo mi je sasvim dovoljno što ja odradim sa mojih 5-6 jutara katastarskih. Imam jako puno prijatelja i održavam recimo pivaru Kosim, tu imam jako dobru količinu sena što mi mnogo pomaže da ne moram da moju zemlju koristim za te stvari i onda tako da to je to u suštini. Završi smo razgovor, tek na izlasku Ranko nam ponudi da samo pogledamo za našu dušu kakve konje ima. Nismo mogli da odolimo, da ne snimimo ta divna grla lipicanera. Najstarija Drina kod njega je 17 godina. Kobila koja je bila šampion države u dvopregu i četvoropregu, moj prijatelj Milan Katić iz Fargaždina je to osvojio sa njom. Roditelji su baš u fulu, što bi rekli, žargonski opet. Otac šampion sajma, baba šampion sajma, deda vice šampion sveta u zaprezi, u Mađarskoj je konj, favori Montaura, ovo je njeno ždrebe. Po papiru bi trebalo da bude favori Drina. I tako da, to je to. Tamo u ćošku imamo isto dva ženska grla.
omakinje. Jedna je Slavina, majka je iz Slovenije, otac je iz Lipika, poreklom. Lipik, Slovenija. U ćošku imam isto jednu omakinju koja je isto od mog prijatelja Katića, od njegovog konja, od apsolutnog šampiona i šampiona sajma, konj koji je trenutno neprikosnoven u Srbiji. I od kobile koja je došla iz, ja sam je uzeo privatno, a čovjek je kupio sa Kelebije i išla na svjetsko prvenstvo. Kelebija se takmičila u Rumuniji sa njom. Meni je bitno da je njima fino, sad da li su boksovi sređeni, fancy ili nešto, bitno da su obezbeđeni, da ne mogu da se povrede, imaju pojilice, imaju struju, kamerice iznad da mogu da ih pratim. I dosta prostora. Pa imaju, da je sasvim dovoljno za njih i to je tako da... Šta je njima potrebno u zimskom periodu, u smislu da li je potrebno da ih izvodite osim timarenja, naravno? Pa ja imam tu korlat i ja ih puštam. Ako je baš kiša ili neko nevreme, onda ih ne izvodim napolje, inače uživaju, pušteni su tu, da li nekad 15 minuta, da li sat vremena, da li dva, sve zavisi koliko sam ja tu. I tako da to je, slabo teram jer ne znam, nemam vremena i da li sam se zasitio kao dete što sam išao i da špartam sa dedom i sve. Ne, nisam baš nešto u tom kočijaškom nekom sad svetu, da li to ide s godinama, pa malo tiše to sve radim i smanjujem, ali uživam jednostavno u njim. Najveće mi je uživanje kad ih pustim u korlat, kad oni pokažu svoje gracioznosti. I vraćamo se na početak priče. Ovaj salaš ćemo svakako posjetiti na proleće kad sve ozeleni, mada i sada, kada je hladno, njegove životinje imaju svu slobodu i lepo im je. Živina je, da ne kažem, bukvalno divlja. Ćurke spavaju na orasu, morke isto, kokoške su po šupama, po senjacima. Tako da baš nemam kokošinjac za njih, nego snalaze se same, ulaze, ušuškaju se i to je to. Konji su u boksovima, to je već druga priča. Ovcama isto. Fino, ušuškano sve, kad dođe baš jača zima i spuštaju se cerade i sa prednje strane da im ne bude baš hladno, ne voli niko hladnoću. Jako veliki krug prijatelja imam i svi me znaju po tome, po konjima, po lovu i tako da, to je moje, po tome sam prepoznatljiv što se tiče toga. I ne znam, održava me to nekako. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.